I ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip i tu je sa mnom moja sestra. Ćao. Nina. I ljudi, mi ćemo danas, mene objasni, mene je to malo zbunjujuće. Ovako, mi ćemo danas raditi neki challenge. On će meni da zada šta ja moram da uradim, da govorim. Vidite ovu aplikaciju ovdje. I ja ću da kad je uključim, stavit će on slušalice. Stavit će on slušalice i vidite koliko se čuje i on mora na primjer da abecedu ispriča, ali to je nemoguće. I na primjer ja tako moram sve što uradim zada i tako dalje. Ja ću raditi jasmuku. Abeceda mi zbunjujuća. Ma je li, šta ću ja zadam? I šta ti meni zadam? Ok, ljudi, ja krećem prvi. Ok. Šta ćeš da radiš? Azbuka. Ti ćeš da radiš... Neprijatna tišina. Neku uvrnutu, da kažeš, poslovicu. Da. 5 puta. Navrh brda vrba mrda. Navrh brda vrba mrda, navrh brda mrda mrda, mrda vrba mrda, navrh brda vrba mrda, navrh brda vrba mrda, navrh brda... Ljudi, vi ne znate koliko je zbunjujuće. Šta ćeš ti meni? Ja preklikćem start. A šta radim? Englesku abecedu. ABCD. Ne znam, je na pamet cijelo. Onda... Ono... Počeli. Šta ćemo onda? Ideš polako svoje prezime govoriš. Znači ideš od M do Ć. Polako, znači ne. 3, ali ono, ovako, primjer, ja sve da se vinaći, ideš si, me, 3, 4, 7. M, I, L, U. Bolje je brže, ja sve to čujem. I neću se zboriti. Ok. 5 puta brzo. Milutinović, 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 Milutinović. To sam prelako. Je. Puste ljudima. Ljudi ćemo prekopirati. Koliko maksimalno možeš da snimaš? 6 minuta 24. Što tako? Sam puno memorije. Ajde, ja, ti i to isto. Ajde. Engleska abeceda. Koliko puta? 5. A, B, C, D, F, G, H, I, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, A, B, C, D, T, U, V, W, X, Y, Z, ne. A, B, C, D, T, A, B, C, D, T, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Y, N. Ne, Y, Z. Dobro.
sad je red na Nina. Ajde, imamo 25 sekundi. Šalim se. Još minute zadići. Ajde, azbuku. Azbuku. 6 puta azbuku. Sad ćemo, tela azbuku, 6 puta azbuku. Još ćemo imati vremena. Hoćemo. A baba kada će ŽZ ili KLM na nje opere se da će ufakati se. A baba kada će ŽZ ili KLM na nje opere se da će ufakati se. A baba kada će ŽZ ili KLM na nje opere se da će ufakati se. A baba kada će ŽZ ili KLM na nje opere se da će ufakati se. A baba kada će ŽZ ili KLM na nje opere se da će ufakati se. A baba kada ćeš ili kalame na nje opere se da će ufakati se. Još jedan. A baba kada ćeš ili kalame na nje opere se da će ufakati se. A baba kada ćeš ili kalame na nje opere se da će ufakati se. Ok, ljudi, pošto ja moram uskoro preuzeti, ona je pogrešila na 4. Ja sam 100 puta pogrešila, tako ljudi, Ja sam moram pobedila. vidim. Dobro, ja sam Tako pobedila. da to što se čeo klipa, vidimo se vrlo skoro. Možemo Pozdrav! snimati. Hoćete.